Nevolje s provalnikom. Baš sam Kokborovo baladu o našem slatkom domu, momci. Otpevaj nam, Mile. Da! Ajde, Mile. Oh, this old station's full of bugs. Have no curtains, have no rugs. But no matter where we roam, we always think of it as home. To je bilo prekrasno. Više nikad neće uspjeti da nas izbaci iz sopstvene kuće. Rekao si nikad. A valjda sam nešto pogrešio. Samo trenutak, gospodin provalniče. Ovo je opasan. Jel voliš gitaru? Hvala. Šta ćemo sad? Trebalo bi da znamo šta da uradimo. Dom, slatki dom. Žao mi je, momci, ali pošto je ta stanica napuštena, provalnik ima isto toliko prava na kuću koliko i vi. Hoće da kažete da mu ne možemo ništa? Samo možete probati da ga izbacite kao što je on vas. Toga sam se i plašio, s Bogom. Ne napuštaj nas kao obična kukavica. Primenit ćemo našu genijalnost. To menja stvar. Nisam znao da je imamo. Da. Napravit ćemo toliku buku da će jedva čekati da ode. To si se odlično dosetio. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A sad ti Ej, Mile, ko nam ovo uradi? Sve mi se čini da odlično znam ko. Zašto ne odustanete pre nego što neko strada? Nekom principu je sljedeća ideja. Ta lutalica neće biti u stanju da odoli mirisu krmenadli. A kada on dođe da uzme krmenadle, mi ćemo ponovo da preuzmemo našu kućicu. Kako volim krmenadle. Hajdemo. Hvala na krmenadlama, momci. Daj će uvek da nas namagarči, Mile. Ti može biti, krećemo. Juhu, ovaj din će ga sigurno isterati iz kuće. Kad imaš posla sa bezobraznikom, moraš i ti da se ponašaš bezobrazno. Ni ovo vam nije upalilo. Ne znam za tebe, Buljko, ali ja odustajem. U tome što, svi ćemo odustati. Hoćemo? Stvarno? Pristajemo da vam zauvek uzmete kuću. Možemo li samo da uzmemo naše stvari? Nemam ništa protiv, samo izvolite. Sad ste konačno shvatili da niste pametni od mene. Uspelo je, uspelo! Problem je rešen. S Bogom! S Bogom! And anyone will rule the day. He tried to take our home away. You look Izgledaš worried, nešto Billy Bear. zabrinut, Bole, šta ti je? Žao mi je što mu se lepo nismo zahvalili što je dragovoljno otišao.